bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci. Evo nas večeras u bajkama iz podzemlja. Kao što sam vam rekao, podzemlje nije samo da pričamo o nekim imenima, šta su pre radili i kako su se ponašali, nego da pričamo i o situacijama koje se dešavaju svakodnevno oko nas. Večeras moj gost je jedna gospođa, jedna majka, da ne kažem patetično ucveljena, koja jadikuje već nekoliko dana i apeluje na mene da je dovedem u studiju da kaže šta, najgoru moguću stvar za jednog roditelja, da mu je dete silovano. Dakle, majka koja zatraži ili zavapi institucijama kao što je policija, sud, tužilaštvo, i dobija šture odgovore, šikanira se na ovaj ili onaj način, ne znam iz kojih razloga. Zato što su u pitanju maloletna deca. Ok, ispoštovat ćemo njihove godine, ali šta da radimo sa nedelom ili delom, ajde, kako se kaže pravno, koje su izvršile nad jednom maloletnom 13-godišnjom devojčicom. Ako postoji iko na svetu, a ne u ovoj zemlji, koji može da zataškava, stavlja u fioku ili ti na takav slučaj gleda sa manje od najveće pozornosti, ja mu se onako stručno serem usta, a još ima da ih ganjamo do kraja sveta da bi odgovarali krivično za ono što su uradili. Ako je čak i neistina ono što sam čuo u tom slučaju, onda je monstruozno da se izmisli tako jedna stvar. Dakle, maloletna devojčica je zlostavljana seksualno bez njene volje od strane tri, ajde da kažem, dečaka iz njene okoline ili ti škole. I dešava se to da majka traži pomoć, da traži isleđivanje, da traži pravdu. I dobija obične odgovore, pa nemojte ovo, pa od danas do sutra i tako dalje. Maloletno nasilništvo ili nasilje se dešava svakodnevno. Deca su surova, ali valjda postoje neke institucije koje bi mogle da učine bilo šta da se to sankcioniše na nekaj, ajde da kažem, korektan maloletnim zakonom sve to što je počinjeno. Sa mnom je večeras majka maloletne devojčice iz Surčina, koja je sve to doživjela, i došli ste ovdje kod mene u misiju da kažete sljedeće. Šta? Recite našim gledalcima šta se prvo desilo, kada se desilo, ko je to počinio, nemojte imena da iznosite zato što su maloletna lica, i dok se krivica ne dokaže, da ovdje mi ne prejudiciramo ko je kriv i zašto je kriv. E pa ovako, drago mi je što sam večeras vaša gošća. Ja sam Dragana Nikolova, majka Katarine Gimiš. Moja devojčica ima 13,5 godina, 7. je razred. Osnovna škola 22. oktobar Surčin. Ona je početkom februara počela jako čudno da se ponaša. Kad dođe kući, neće da večera sa nama, odleti odmah u sobu, ili dođe, mi postavimo i čekamo je, ne jede sa nama, uđe u sobu, ja onda za njom, daj šta ti, šta sediš u tom mraku, ima da oslepiš, upali to svetlo, ako nisi sad gladna, šta si jela u školi, i ništa, ne sumnjam, ništa. Pokušavate da vidite šta se sa vašom čerkom desilo, zašto se ponaša čudno? Da, i ja sedem i pitam je, Katarina, da li postoji neki problem sa nekom profesorkom, daj da rešimo? Da li postoji problem sa nekom decom? Da vidimo šta je, otvori se. Ne, nije ništa, sve u redu, nemoj ništa, nemoj da me smaraš, izađi iz sobe, ono klasika dečija. Prođe to neko vreme, 20 minuta, pola sata, zavisi kako kad. Ona kao da krade. Ona uleti u dnevnu sobu, uzme neku voćku i od u sobu jede. I to je tako trajalo. Ja sam visjela po školi, sa razrednom pričala, aj sad ocene manje više, malo je popustila, ali nije to sada razlog da se tako ponaša.
što je poznajem, znam kako diše dete. I ajde, krenula smo to kod školskog psihologa, gde nisam bila zadovoljna, ali nema veze. I kaže ona, ja sa njom ništa ne mogu, pokušala sam na sve moguće načine, ja vas šaljem dalje. Ja rekao, dobro, kao javit će vam razredna. Razredna me zove, predivna žena, znači predivna, Dragana Vojvodić. Jedino je ona prava i poštena u toj školi. Pošto sad uzimam u obzir direktora i psihologa. Kaže ona meni, svojim telefonom mi kaže, doneli smo odluku psiholog, direktor i ja, da ideš dalje kod psihologa. I odlazim u dom zdravlja, šta je najslobodnije, Tiršova. Dobro, 20. februar. Odlazim u Tiršovu i sada ulazimo, izlazim, ja uđem sa njom, pa onda me izbace, pa onda opet uđem, pa izađem. I kaže, zakazujemo vam za 28. drugi da dođete ponovo. Ona je radila neke testove, što to mora da se prouči, što se ona otvorila. Ja sam dobila onako jedan papir, što sam nešto i pronašla, ali ništa bitno. Ništa bitno. Na drugom razgovoru ona je isplanirala ubistvo na dva načina. Znači da prekrati sebi život. Zato što jednostavno nije imala hrabrosti da kaže ni psihologu, ni razrednoj. Razredna, još jednom naglašavam da je predivna žena. Znači ima razumevanje za sve. Da kaže meni, da kaže očuhu, da kaže moje majici. Znači nikome. Ona to tišti u sebi, tišti, tišti. I kaže, ako je ne odvedete sada, istog trenutka, hitno, najhitnije u doktora Subotića, znači večeras, ili doktor Subotić ili groblje u tom fazonu. I ja ovako, 3 sata moram po dete u vrtić. Ja kažem, mogu samo po dete u vrtić, pa odmah se vraćam. Kaže, ne. I ja odem u doktora Subotića. Ona daje otpor. Aj, Katarina, da jedeš, evo tu smo, da uzmeš 2-3 zaloga, nešto. Ulazimo sad. Ja očekujem, to je razgovor. Nisam očekivala da će ona ostati u bolnici. I ona tu saspe doktorki sve u lice, da hoće da izvrši samoubistvo. Ali mi ne dolazimo do zaključka šta je u pitanju. Šta je razlog? Da. Mislite da se dogodio neki poremećaj psihološki i da ona teži ka suicidu zbog toga? Da, da. Dobro. I sad doktor kao, ali ima problema, u školi nema. Pošto ona jaše 5 godina već, pa sad ja pričam da nema tamo problema. Nema. Sve nema problema, ali ona ide ka tome. I ona daje otpor. Ona viče na mene. Ona je, kad smo razgovarali s doktorkom, doktorka napisala da je svađa između nas. Sve si ovako mazim, vičem. Ja te nisam prekidala, sve si odgovorila. Pusti me samo da odgovorim doktorki. Ona se svađa sa mnom. Razdražljiva. Da, samo da ja izađem, da ona ostane tu, jer kao tu je neka sigurnost. Tako sam ja to shvatila. Ja izlazim napolje. Vrištim, plačem, ne znam šta me strefilo. Znači, ne znam. Nema posete, ono, zaključano, rešetke. Nema posete. Svaki dan možeš da dođeš do... To je klasična psihijatrija ili što mi kažemo žargonu ludnica. Da, da. Da, ludara. Možete svaki dan da dođete, donesete hranu i... Znači, samo gaće, čarape, peškir. Ništa više. Zbog samopovređivanja. Da. Ja svaki dan visim tamo, svaki dan, svaki dan. Plačem, vrištim od 7 ujutru do 2 popodne. Ja mislim da je ona doktorka stvarno pomislila da sam ja psihijatrijski slučaj. Znači, ja moje dete ne mogu da vidim. Nemam kontakt sa njom. Pa onda sve gledam kroz one prozore, da li ću je vidjeti na minut, pa je vidim, pa je mahnem samo. Pa odem pa vrištim po onim klupama tamo. Odem kod doktorke, doktorka meni sve sad 5 minuta ispriča. U redu je, sarađuje, ima tu i škola, ide u školu. Imala je konflikt sa jednim dečakom, sa njim baš nešto nije u redu. Tako on dirao je decu, pa su ga vezali na kraju, nije ni bitno.
Ja, od 7 do 8 uveče, 5 telefona ovako, ja samo zovem. Imamo 3 minuta razgovor, jer ostala deca čekaju. I mi uveče, svaku noć ne spavamo uopšte, razmišljamo da nije neka sekta, da nije neka droga, da nije... Nama je svašta prolazilo kroz glavu. Ona se nije nikad drugirala? Ne. Rekli ste mi da je probala cigaru? Da. Kada? Pre toga možda, ajde sad, ne mogu da lupim, ali 2-3 meseca. Mm. Ali to nije da ona puši. Da ona kupi kutiju i da ona popuši. Nego fazon u društvu. Nego ona fazon. Da ispadne stari. Da mi cigaru, ali... da. Ili evo, ja sam kupila cigara i da podelimo. I to je cigara dve plafon. Jeste znali za to? Da. I koriguvali ste? Došla je i rekla, da, ja sam bila protivnik toga. Mm. I onda kad je ona meni rekla, ali što si ti ljutiš na meni, ja nisam pušač. Ja uzmem jednu cigaru i popušim nekad u nedelju dana, nekad u 3 dana, sve zavisi i kog sam raspoloženja i kako se ja osjećam. Ja kažem, dobro, ja ti davati pare za cigare, neću, to da budeš svesna. Pa mnogo je rano, sa 13 godina. Naravno, da... naravno. Vi ste isto pušač? Jesam. Rekao bih da svakom roditelju, to kažem, koji puši, da daje loš primer svojim deci. Naravno. I da tu nekako i leži zec u tom grmu, ali nema to, to sad nije tema. Ona menja totalno svoj odnos prema vama, prema porodici, zatvara se u sebe, odlazi u ustanovu. Kako je proglašavaju? Su našli neku šifru, dijagnozu, bilo što? Jeste, ona je u depresiji, akcioznost, pokušaj tog samoubistva. Suicidne ideje. Suicid, da. I dalje niko ništa ne može da ustanovi šta je u pitanju. Šta je razlog toga? Da. Nema problema u porodici, nema problema, znači, u školi. Vas su pitali u toj ustanovi da li ste vi dobri sa suprugom ili... Nju su prvo pitali, naravno, prvo nju pitaju sve, pa tek onda i mene. Da otkriju isto razlog ili žarište tog ponašanja. Da, ja kažem, ti priči sve od jutra do mraka šta se dešava u našoj kući. Slobodno. Znači, mi nemamo probleme. I tako da, igrom slučaja, mi 18. Ja naglašavam, odlazim kod doktorke i tražim da me primi. I kažem, pošto je supruga umrla majka, da 18. marta dajemo pola godine, to je tamo Bosilegrad, da ću 2 dana biti odsutna. Mislim, ovako ne mogu da uđem, nemam nikakav kontakt, ništa. I dalje ja zovem telefonom, ali... Ne di Bože, nešto, moj telefon je 24 sata uključen, ali treba mi suprugov da dam. Kao, ne, sve u redu sa njom sada. Ona je tamo našla je neko sklonište. Ona je tamo sve 4 i 5 dobijala. Na toj nastavi, toj školi, šta već, kako već. Što je to meni mnogo začudilo, ti ideš iz krajnosti u krajnost sada. Odjednom si popustila i sad odjednom u takvoj ustanovi tebi su sve 4 i 5. Znači, to je bila zaštita. Večeras priča sa mnom, voli me najviše na svetu, sutra priča sa mnom, mrzi me, prezire me. To se znači odrazilo na vas. Ajmo kratko na reklame da udahnemo malo, pa se vraćamo vrlo brzo nazad. Evo nas, dragi gledalci, u studiju 06-77-300-800. Možete da nas nazovete, da pitate za ovu potresnu temu šta god želite. Tu je majka silovane devojke, koja, u stvari devojčice, koja se nalazi i dalje u ustanovi. Ne, kuće. Kod kuće, hvala Bogu. Radi se o 3 maloletna dečaka, je li tako? Jeste. Da li sam ja dobro razumeo da je ona sa jednim ovako pričala ili bilo u vezi ili bilo šta? Ona je sa tim dečakom imala, pošto je on pao godinu, stariji od nje godinu dana, ona je stalno imala neke konflikte. Stalno je on prolazio, ćuškao je, udarao je, onda telefoni se rušili i tako dalje. Što je to, ajde, klinačko, ajde sad. A što kao?
Mislim, nameračio se na nju da, i onda... Da, ali sad ne mogu za svaku sitnicu da idem u školu. Aha, glupo, da, stvarno glupo. Tako je. Ovaj, ali razredna je tu opet bila, svi morate da budete isti, stvarno je žena na mestu, svi morate da budete isti, da pomažete jedno drugima, da se slažete, nema toga, to ne postoji. Pogotovo što se dečak je albanske nacionalnosti, izjašnjava se da je sa Kosova, je li tako? Sa Kosova. Da. Kosovo. Da. I Albanije nije isto. Mm-hmm. Da. Pa zato naglašava nastavnica da je, nije važno ko je odakle, nego kako se ponašaju i ko je kakav. Naravno. Dobro. Naravno. Idemo znači, morate svi da budete isti i tako dalje. I ajde, sad je tu palo neko pomirenje, neki zagrljaj i poljubac, ali to nije veza, to nije stupanje u neku vezu. Mm-hmm. To je nekako gledano, kao što bih ja prišla mom drugu s kojim sam bila u svađi godinu dana, stalno se čačkamo, odiramo, pa ajde taj poljubac da se zagrlimo, da se spojimo. Gde je on nju? Koje ajde razgovaramo posle, kako je to već bilo, ne mogu da citiram, posle časova. Da proslave pomirenje. Da. Mm-hmm. Ove, a inače, deca to nazivaju štek. Ovako kako je škola, ograda, tu je odmah iza pijaca. Skriveno mesto, takozvani štek mesto. Da, štek. Dobro. Tu su poljupci, tu su cigare, tu je užina, tu su tračevi. Tu je travica, pivo, kod ovih delikvenata. Pa sad ne znam za drugu decu, ali eto koliko ja ovako mogu da sagledam celu situaciju. I ovaj... I oni su tu otišli gde je on nju stegao, gde je on nju prisilio na taj poljubac. Gde je ona gurala njega, Alberte, šta ti je, šta ti je, šta ti je, ovaj, i gde je on rekao da ona njega mora oralno da zadovolji. Inače će cela škola znati ovo, znaće ovo, znaće ono, i to što, i da nije, znalo bi se. Ovaj, i, znači, to je bilo primoravanje. Ajde, taj prvi put se to desilo kako se desilo, da li se ona, mislim, šta je bilo to u njenoj glavi, ja stvarno ne znam. Ona vama to nije rekla kod ne, kuće? Ne. E se odmah posle tog slučaja ona počela loše, mislim, čudno... Sve gore i gore se počela ponašati, da. E, to se sve dešalo za nedelju dana. Znači, to, taj prvi oralni... Čin. Čin, nedelo. Da. Ovaj, drugi put... malo sam izgubljena, da li drugi ili treći, nije ni bitno. Uglavnom, 15 minuta pre završetka fizičkog, on ju hvata za ruku. I ovako joj govori, kreni istog momenta. I onaj kes. Tu su videla deca i prijavila su profesoru. Da su njih dvoje izašli napolje. Znači, zato što on ju uhvatio za ruku, ovako se smeje, to izgledalo drugarski. Što bi i ja možda kad bi sagledala situaciju, a drugarski, šala se, da. Klinci, zezaju se. Zezaju se i to je to. Sarkazam. Da. I ovaj, isto tako, znači cela škola, znači ti ovde. E, tad je već počela pretnja sa mnom. E, oni to zovu rulja. Rulja. Će ti silovati mamu, useće na komade, unakazit će moje, ubit će moje i tako dalje. I verovatno, verovatno, mislim, ja ne znam. To, ne znam taj, ne mogu sebe da stavim u taj osjećaj. Ja sam pokušavala milion puta kako bi se ja ponašala. Verovatno taj strah, to nešto ovaj, je dovelo do toga da ona ponovo, gde se oni življavaju, gde je čupo kosu, gde je... Gde je, izvinete, nabijao, gde je... kad sam čula tu priču, ja sam htjela... Ne znam šta da uradim u tom trenutku. Treći put se isto to dešava. Ovaj, znači, to je u roku od nedelju dana, od ponedeljka do petka. E sad, da li je to bilo dan za dan? Sad, i ona je malo po tim lekovima, to priznanje kako... Ja sam ja došla do tog zaključka i ja sam otkrila to. Jer sam upalila njen telefon. Gde su poruke? Moram da naglasim. Znači, poruke koje su bile u telefonu bile su sasvim normalne od sve dece, grupa, ono, sedmi razred. Znači, da. Ništa nije sad bilo nešto provokacije, bez obrazloga i tako. Kako sam ja upalila telefon? To je samo počelo bubanje na
Viber. Znači, milion poruka. I onda sam ja s decom počela se dopisujem u njeno ime. Aha. Kao ja sam Katarina. Gdje je mene jedan mali, njen mnogo, mnogo dobar drug, da kažem skoro najbolji, uhvatio na foru engleski, a njih dvoje parlaju engleski odlično. A ja, na, znam neke osnovne stvari. I? I ja tu da prevedem, nema šanse, ja to prevodim na telefonu, nema smisla. Da, da. I ja njemu napišem, sada će moja mama da te zove. I on napiše, okej. Okay. I ja ga pozovem. I ja kažem, kakve su ovo poruke, pa našta ovo liče? Kaže, pa cijela škola broji o tome, ona meni nije sve to rekla. Ona je rekla da ima problem. Ali nije, i s kim ima problem? Ali mi nije rekla zašto, zbog čega. Samo sam je štitio. I ona je njega predstavljala u školi kao svog, on ne ide u istu školu. Ona je njega, dogovorila se s njim, da li smijem da te predstavljam kao svog dečka. I on kaže, Bože, Katarina, pa naravno, mislim, mene baš briga, ja se družim s tobom, ja sam tvoj najbolji drug, ja, mi smo stalno zajedno. I on tako kad dođe u školu, ona njega predstavlja kao svog dečka. Verovatno je mislila da će time da pobedi, da ga niko neće dirati, da će biti zaštićena. Ne znam, stvarno ne znam. Znači, tri puta je to tako bilo, nasilno, gde on četvrti put, da, ona četvrto veče sedne, pada kiša, sedne na ulaz u školu, i sad kako su stepenice, izađe psiholog. Katarina, što radiš ti ovde, zašto sediš? I ona plače. Šta ti, jesi dobila neku lošu ocjenu? Ako imaš, još jedan čas uđi unutra, nemoj tu da kisneš, ako nemaš, idi kući. I neka drugarica je njoj dala cigaru, rekla ona meni koja. I ona kao sada će da ode, nema nikog, sada će ona da ode, jer oni imaju i po 15 minuta ono dodatno kao kod profesora neko ko hoće da popravi ocjenu, ko hoće da radi kući, da dobije, da bi popravio sutra, i da im izdiktiraju i ona krene sama, ja ne znam dakle njoj smelost i hrabrost. Ona je sama krenula u taj njihov štek iza, kao da popuši cigaru. Kaže ona, mama, ja sam zapalila cigaru. Ja nisam došla ni do pola, to su one slim cigare. Kaže, ja nisam došla ni do pola. Ja ne znam odakle su se stvorili njih trojica. Znači, druga iz razreda je istog momenta prepoznala i on je prišao njoj najnormalnije, bez ikakvog nasilja. I zagrlio je kao, šta radiš? I ona kao, ništa, nešto sam, nisam u redu, što plačeš? Ma ništa, nije ni bitno, i ona njega odbija. I ova dva njegova druga koja je, su 2006. godište, postavljaju njemu pitanje kao, šta si ti nama obećao? Šta će ona nama da radi? Znači, mi nećemo više s tobom da se družimo. I sad kreće tu da se mota srpski šiptarski. Znači, sad ona ne razume. I on ju tu prisili. I ona ne, kad je ona videla da nema više gde. Nema napred, nema nazad. Nema levo, nema desno. I ona kao, nemoj to da mi radiš, nemoj to da mi radiš, sada ću da te kažem. Kaže ona, ajde reci. Reci. Znači, i dalje. Silujemo ti mamu, sjećamo jednako, sada ti celu porodicu i malu sestru, gde je ona sada već... Da, dete veruje. Dete ko dete, pa mislim, ja kad se stavim i vratim film sad u 13 godina... Ali ona prosuđuje po svojoj svesti, kako se uplašila. Da. Ne prijavljuje ih. Da. Da kad se to bude prenosilo na vas, to zlo kojim oni prete, da ćete se i vi svi tako ponašati da će oni u stvari vladati nad vašom, ajde da kažem, celokupnom porodicom i življavati se. Međutim, ona nije svjesna da jednom prijavom, da je takva u tom stanju uletela u stanicu policije ili bilo gde, da bi njima bio kraj, odmah. Ma da je zavrištala.
Čule bi je tu, tu ima i kuća kod škole. Neko bi izašao. Čovek, žena, nebitno. Neko bi izašao da vidi šta se dešava. Ona je ćutala i... Ona je ćutala i ona je to morala da uradi. To je tek bilo iživljavanje. Kad je ona meni pričala, ja sam plakala. Ja ne znam da... Verujte da ja stvarno ne znam odakle meni ovolika hrabrost i ovolika borba. Juče je bio protest u Surčinu, nasilja nad decom i podrška za moju Katarinu. Samo se vratim na ovo četvrti put i onda da će dođe da nam zapale celu kuću, ali opet on ima sestru 4,5 godine, da će, znači, sad cijela porodica je u pitanju. Sve oni kao su informisani. Da, oni će sve to da urade. Deca balavci koji vašu čerku primoravaju da ih oralno zadovolju. Da. U šteku iza škole. Da. I naravno dolazi do sada paljenja kuće. Aha, da će nas zapaliti, da će doći rulja njih i tako dalje i tako dalje. I ona je to uradila. Da bih ja, jel te, to dete nazvala telefonom, on meni ispričao jer sam listala i dopisivala se s decom. Nastavite da pričate. Čuo sam mnogi komentare bolesnih ljudi na ovu temu, gde kažu, ajde, mala je za... dva cuga vutre, ajde da se izrazim, ispušila ovima, sad joj se to nije dopalo, pa hoće ljude da strpa u zatvor. I ta mala puši s 13 godina, uvlači se po štekovima. Kad joj se tako desi nešto, ona ne ode da prijavi mami, tati, bratu ili salati, već jednostavno se zatvara u sebe, pokušava samoubistvo i ovo. Evo da vam objasnim, ljudi, jednu stvar. Radio sam jedno vreme sa instruktorima koji su učili žene kako da se ponašaju prilikom silovanja. Odbrana, psihologija i sve što je vezano za takvu situaciju. Postoje tri vrste žena. Žene koje jednostavno izvedio i manijak seksualni nož i stavio pod grlo i ona uradi ovako. U kočici može da uradi sve. Naravno. Po cenu života ona je spremna da spava sa njim i da izgleda kao da ona to želi da uradi. Druga ima koja odglumi i udara ga iznenada i beži. Ima treća koja je najpaničnija i nekako ispadne najveća žrtva, ali i u 50-50 najbolje prođe. Drekneš, ko što vi kažete, vrisni sve snage, i počne da šizi, da ga grebe, da ga udara, da baca kameni ljudima u prozore, da doziva pomoć. Naravno. Ta se spasi 50% dokazano u tim anketama po Americi, tim ludačkim zemljama gde toga ima najviše, da su najgore prošle, da ubica ili sileđija odmah prekvalifikuje se u ubicu, napada žrtvu, onesposobljava je da viče i doziva pomoć i onda prolazi 10 puta gore. E, sad sam mišlju, iz iskustva i u životu, ja mislim da je vaša ćerka prvi tip devojke ili žene, koja jednostavno doživi toliki šok da onemi, da se uplaši do te mere da ne može da reaguje uopšte. I povuče se skroz u sebe. I da učini sve monstrumu ili silovatelju, eto, da ne bi prošla najgore moguće, da ne bi ubio, ugušio, zapalio kuću, po znacima navode, da vas ne bi diruo ili tako dalje, i zatvaraju se u sebe. Jako su suicidne osobe, trauma na njih izvrši jako... veliku depresiju, anksioznost, napade panike, upadnu u paranoju. To su devojčice koje su ranjene za ceo život. Ja moram ovo da vam kažem, ja nisam neki stručnjak, ali iz života šta sam video i s čime sam se sve, ajde da kažem, neki način i bavio, da ona do kraja života će osjećati tu traumu, da će imati taj, čak i kad bude sa svojim, daj Bože, sutradan suprugom kojima će roditi dete, hvala Bogu, uvek će osjećati taj strah i to sve, jer je ona takav tip devojčice, žene. Tako da ne trebate, ljudi, da osuđujete što devojčica nije odmah otišla u policiju, što odmah nije rekla majici,
Nije dobro da sumnjate da je to neki mali ološ koji za škole pušio cigare pa počeo da puši ono što valja i ne valja, pa se folira šta ona je ovakva. Svi idu na to da bi se izvukli. Počinioci, to ne trebate da radite. Molim vas, pođite od toga da se to desilo vašoj ćerki. Ja sam to juče na protestu rekla. Ne do Bog da je neko u mojej situaciji. Zato što se dečak tako osilio da je on Bog i batina u školi, da on tuče dečake. Ja ne govorim ne do Bog. Ja kažem dao Bog da je vaša ćerka moja ćerka. Eto, dao Bog. Daje pa da, ako se već zlo desilo, da se kazne ljudi na pravi način, da to dalje ne ide. Jer onaj ko prođe za takvo nedelo, za takvu monstruoznost, lako u životu, verujte mi, uvek će ga počiniti opet. I opet i opet. I ja mislim da će se to tako i desiti. Pa ne može da se desi, zato što ako je ovo, a ja verujem da jeste i znam da jeste, ovo je pravna država, osetio sam to i na svojoj koži, da niko nije nedodirljiv. Najveći mafijaši su ovde dobijali doživotne robije i metak u čelo. Ako ništa drugo, dobit će usrednu motku od nekog oca, očuha, prijatelja, poznanika. Ne može zlo, ne može da živi do veka. To je dokazano. I ne znam kako da vas utešim i šta. Evo, mala moja usluga je to što sam vam dao pažnju da dođete ovdje i da vašu mučnu priču ispričate i podelite sa nama. Da to neko čuje, da se nadležne institucije potrude da vam pomognu na pravi način, a ne da odmahuju rukom. Jer to dete, ja mislim, u toj sredini, među tom decom i u okolini tih izvršioca ne može da živi normalno. Ne. Ili ne može da živi uopšte. Ne. I to će je pratiti. To će je pratiti. Ja nju planiram... Šta ste mi uradili? Da li ste... Mislim, tu je nemoguće sem istog momenta uzeti bris iz usta ili kad je silovano ženska osoba ili bilo koja druga osoba, onda se medicinski dobavljaju ili vade analize i medicinski... Pa nisam mogla ja to da uradim zato što je ona već tad bila u bolnici. Ona je od 28. februara do 20. marta bila u bolnici. Čuo sam komentare da je mala narkiz, da je odlepila, da je suicidna, da to nema nikakve veze sa istinom i tako. Pa dobro, mislim, ljudi mogu svašta da misle. Zašto? Hoće da obezvredne nedelo? Pa, verovatno. Šta vi izmišljate to? Pa, ako tako ljudi misle, da. Ali juče me je podržalo preko 500 ljudi, sugrađana, gde mi je prišlo mnogo, mnogo ljudi koje ne poznajem baš tako dobro, jer ima donji deo Surčina, gornji deo Surčina, gde su me podržali i rekli, ja sam moje dete odavde ispisao u gornju školu, jer imam još jednu školu. Baš zato. Onda me je drugi roditelj prišao, razmenio sam... Šta znači baš zato? Što se dešava to u školi. Što nije jedan jedini. Od strane istog tog ili od nekih drugih dečaka? Od strane njegove, a ima još par njih. Znači oni su lokalni razbojnici tu, delikventi, maloletni, koji vole eto tako malo s devojčicama da prave orgije i... Da, pa eto, pošto je moja dete narkoman, kako već, duva travu, šta već radi, nebitno, kako je on oteo od njenoj najboljoj drugarici telefon, ona je izašla 20. iz bolnice, 21. 22. smo išli da prijavimo, 23. ili 24. je on oteo njenoj najboljoj drugarici telefon da vidi da slučajno ne postoji neka poruka i neki snimak. I šamarao je on i još trojica. A to prijavljeno u policiji? Jeste, njen otac je, srela sam ga ja u školi, bio je, bio i kod direktora i prijavio je. Ja sam moje prijavila odmah. Znači, 20. je izašla iz bolnice, 21. sam sama otišla, prvo u školu. Iz škole je psiholog otišla sa mnom u centar za socijalni rad. Iz centra sam otišla u policiju. Kako oni to gledaju? Na vršnjačko nasilje? Da.
blaga forma. Da. Pa evo, juče jedna banalna stvar. Mene je centar za socijalni rad okrenuo i postavio pitanje dakle meni pravo da se ja pojavljujem u medijima. Znači na televiziju, novinama i tako dalje. A gde treba da odete na Čuku, na Avalu, na Toran i da se derete kako vam je čerka silovana? Jel to treba da radite? Jel šta, da dozvolite čerki zbog traume koja je doživjela da se ubije i da celog života patite što ništa niste preduzeli da se ona, aj na neki način, satisfakciju, pravdu da nađe? Jel to? Pa otprilike je tako. A da li vi znate gde mi šetamo svaki dan? To ne može šetnje da bude od sat vremena. To je 10-20 minuta, pola sata. I? I onda ona ide ovako, ne može da vas pogleda. Nebitno, vi ste moj najbolji drug, prijatelj, kum, drugarica. Ćao, Kaća, kako si, jer sam ja sve... Ali ide ona sad u školu? Ne, ona nije sposobna. Ona ne zna da vam kaže dve proste proširene rečenice. Ona je pod jakom, jakom terapijom. Evo, sutra idemo u doktora Subotića, pošto smo išli 3 dana za redom, pa smo napravili sad pauzu nedelju dana od prošle srede. Sutra idemo ponovo, sutra će doktorka da vidi dalje, ja nisam doktor, ali pola sata najviše napolju, ne može ljude da gleda, spušta glavu. Ko je pogrešio da se dese tako teške i monstruozne stvari 4 puta? Sistem, škola, vi, ona... Pa ja ne znam zašto mi plaćamo one kamere tamo što treba da se postave ili su se postavile. Zašto mi plaćamo da dođe policajac? Zato kao toga nema. Ali oni imaju štek mesto. Mesto na kome ne može da vide, da puše, da piju, da se drogiraju, da se, ajde da kažem, takve stvari rade. Znači, deca su pronašli svoju jazbinu. Svi smo mi to radili. Pa naravno, pa ja sam to isto rekla. Krili, klikere, pračke, pištolje, noževe. Isto smo bili devijantni, ali na neki drugi način. Ovde je seksualni delikt u pitanju. Da. I jako je škakljiva tema. Ne može da se ignoriše. Mlada devojčica od 13 godina je primorana da oralno zadovolji svog vršnjaka. I neću. Pa odakle tebi pravo da ti ideš dalje? To sada mene... Meni je rusvaj u glavi. Mi smo... Ja sam sad trenutno nadrogirana tabletama. Znači, ja ne znam kako opstajem. Mi od 24 sata, mi spavamo sat i po. Na smenu. Ja kažem mom suprugu, joj, samo da budemo normalni, ovo dete vozimo u vrtić. I ujutru, i popodne, dovozimo, samo nešto da ne napravimo. Juče, posle onog što smo održali, taj protest i to, podrška Katarini, što je mnogo ljudi bilo, što... Ja ne znam ka... To je takav... Nije to bio strah u meni. Ja sam se tresla kao da nemam ništa na sebi. Odradili smo to sve. Kad sam došla kući, meni je bilo još gore. Umeram od bolova koga me glava boli. Tresnem se ovako od hladnoće u kući gde mi je 30 stepeni. Ne znam ja više, ali pred njom ne smem tako da se ponašam. Ja kažem, super, nego sam se nešto smrzla, nego nešto ovako, nešto onako. Moja baka je juče nju čuvala, a sada je čuva moja majka, mama. Ja sam nju pitala da li je ona spremna da ja idem, da ja nju ne poremetim sad u ovakvom stanju, da ja idem po televizijama i da ja tražim svuda pomoć. Da ovo mora da se reši. Jer sam ja... rekla da ću te ljude da ubijem. Rekla sam i policiji, rekla sam i Centru za socijalni rad, da ja ne mogu da verujem šta se mom detetu dešava. I postavljam pitanje. Da ja, kao Srpkinja, imam muško dete i da moje muško dete tako nešto uradi njihovom detetu, pa znate šta bi bilo za pola sata? Dešavale su se i manje stvari.
eto, upucavaju našu decu na Kosovu i to tako ode u fioku. Niko na ovo bi otišlo u fioku, ja garantujem. Imamo jedno uključenje. Dobroveče, s kim pričam, odakle zovete? Dobroveče. Zovem iz Užica, nije bitno sa kim pričam. Halo? Izvolite, jeste, kažite. Slušajte, za mene ne bi trebalo niti sud, niti ništa, da je moje dete, lično bi uzela i ubila i odrobijala bi ga. Kako bre više ovo, ovo je sramota za žensku decu šta rade po školama. Kaka ti roditelji crni, ko to oglašava tako ovako, nema svoje dete, nek pođe od majke ko nema svoju ćerku, od žene. Devojčica 13 godina se zna, lično bi pištolj i ja bi otišla sudila njemu. Naša deca ginu po Kosovu, siluju devojčice, sram da bude i državu i sve. Ona tu na televizoru da se planira, mjesto da su uzeli svoj slučaj u ruke. Mene ne bi trebao ni sud, ni ništa za svoje dete. Dobro, gospođo, slažem se ja donekle s vama. Hvala što ste se javili, ali kad bismo svi uzimali zakon u svoje ruke, od države bi nastao divlji zapad, a pošto je divlji zapad negdje krajem, ajde da kažem, 19. veka prestao da važi i neke civilizovane stvari su došle na tapet gdje se takve stvari osuđuju isto tako surovo. I u mnogim američkim državama za ovako djelo je predviđena smrtna kazna. Mi ne možemo da sudimo neke maloletnike, možemo da sprečimo to, možemo da utičemo i možemo mnogo toga da promenimo. Zato smo tu. Ići ćemo malo na reklame sad ovaj put i posle ovoga se vraćamo da nastavimo diskusiju koja je veoma, veoma bitna za ovo naše društvo. Dragi gledaoci, evo nas nazad u studiju. Baš sam pričao sa gospođom u pauzi da, nažalost, njena ćerka je imala taj karakter prećutljivosti. Prećutala je rigorozne stvari, monstruozne stvari i jednu veliku traumu i tragediju koja se desila njenoj ćerci i ona je, mogu reći, sebi skočila u stomak, žargonski. Produžila je svoju agoniju. Vas je osudila da ne znate ono što ste trebali odmah da sprečite. Naravno. To je kao požar. On kad plane, treba ga odmah ugasiti što pre, da ne bi šteta bila velika. Kao što sam već pomenuo, možda smo naneli štetu svi kao društvo i ona sama sebi, koji će trajati celog života. Nadam se da ne, da će se regenerisati, da će se socijalizovati opet i da će doći u neki, ajde da kažem, normalan život. Što vam od srca želim. Zato ste i ovdje i pomažem na neki način da ovo izađe u javnost kako bismo uticali na mnoge da se više to ne dešava. Da li će maloletnici biti osuđeni, da li će njoj biti pomognuto ili ne, to je sve neizvesno. Kako mi vi pričate? A ja se pitam, samo postavljam ona pitanja, gdje su direktor te škole? Da li on zna da postoji štek? Zašto postoji štek? Da li čuje o stvarima iz šteka? Da li preduzima nešto? Ja znam da škole u Srbiji imaju svog policajca dežurnog. Nemamo. Koji opilazi okolo, gledaju šta radi, da li se klinci okupljaju, da li ima petarda, ne pištolja, da li ima cigara, ne trave i tako dalje. Ali i te jake stvari bi trebale odmah da padnu na um nekome i da sprečavaju to preventivno, a ne da čekaju da se trauma i zlodelo desi i onda da imamo jednu, da ne kažem, poremećenu devojku, izbačenu iz koloseka, životnog, ne može da uči, ne može da jede, ne može da spava, ne može da se šeta sa svojom majkom, nema dobru komunikaciju. Totalno je poremećeno, da kažem, psihički, fizički ne mogu ni da zamislim. Ne daj Bože da je bila silovana i ovako komplet, ona bi već bila
totalni invalid, fizičko-psihički invalid. Jer znam kolike su traume, jer sam najviše u životu imao posla što se tiče, eto tako, da pomognem nekome, ali ajde. Na ovaj način, kakav se gospođa javila, uzimao sam zakon u svoje ruke sa govnjivom motkom i raznim drugim oruđem. Kažnjavao sam monstrume, međutim, mnogi od tih monstruma su sociopate, psihopate, poremećene ličnosti do te mere da njima batine, povređivanje bilo kakvim oružjem ne znači bukvalno ništa. Oni su predatori koji nameraće sebi žrtvu, vrebaju je, čine sve da dopru do njihove najbliže blizine i onda napadaju. Jednostavno, kao i životinje. Eto. Oni su u stvari životinje u ljudskom obliku. Naravno. Jer da vi možete jednu žensku osobu da primoravate na nešto što ona neće, vi mora da ste bolesni. Normalan čovek, ljudi, ne može, ajde da se izrazimo, ni ona stvar, ni emocija, ni bilo šta da vam dođe lepo na glavu kada žena pruža otpor. Meni žena kad bi, ne znam šta, da kaže ne sviđam ti se već, totalno je drugačija atmosfera. Udaljavamo od sebe. Sve, udaljavamo se jedno drugo. A njih pali to. Jer oni su monstrumi. I to je jedina prava karakteristika za takve. Sad mi možemo da kažemo to su dečaci pogrešili ovo ono. Jednom, dva put, tri put, pa vamo se dešava vamo, kao što vi tvrdite. Pošto imamo divnog direktora. Šta ćete mi sada raditi? Evo, ja čekam reakcije sve i pozvao bi vas i sutra da dođete kod mene u emisiju, da vidimo neke reakcije, da čujem šta se desilo. Jel je davala ona izjavu u policiji? Jeste, ona po zakonu, kad sam ja otišla prvi put sa psihologom u Centar socijalne rade i policiju, kao ne treba jer nema 14 godina. I onda su me pozvali popodne da kažu da ipak mora da dođe. Da ste vi nju videli kad je ona davala izjavu. U 10 sati smo bili u Centru za socijalni rad. Pozvala nas psiholog da je direktor, želi da je vidi 5 minuta. Pa smo u 3 sata popodne imali kod, u stanici policije. Ovako, gušenje. Gušenje, otvorite prozor i onda kreće da se trese i da priča i da sjedne teme na drugu. Pa zato što obnavlja traumu. Da. A tu traumu slušaju, tu intimu, najgoru moguću, odvratnu, slušaju ljudi koji nisu njena mama, tata, brat, neko kog je razume. Nego obični ljudi koje možda ona i smatra krivim za to što je se desilo. Ajmo na jedno uključenje da vidimo koga imamo. Dobroveče, kako se zovete i odakle zovete? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Zovem iz jednog malog mesta kod Valjeva. Šta da vam kažem? Šta da kažem svojoj majci? Šta da kažem svom detetu? Samo mogu da im kažem da se bore. Da se bore svim srcem. Majka da joj pruži maksimalno sve što ona ne želi. Nemojte je terati. Sve što ona ne može, nemojte. Doći će, povratit će se, verujte mi. Doživjela sam, ja 60 godina imam. Nekad možda ja tako prošla. Molim vas. Molim vas, samo je pazite. I samo što ona želi, to joj radite. Hvala vam, ja to i radim. Ja nju ne silim. Budite hrabri kao što jeste. Nemojte sa mnom plakati. Pustite mene da... Molim vas, budite hrabri. Pa naravno da sam hrabra, ne bi bila ovde gde sam, da nisam hrabra i hoću da isteram pravdu do kraja. Da li me razumete? Ako Kristija predlaže, ako treba svako večer, ako treba, pa nema, ne treba nama ni pandur u školi. Koji pandur? Šta je zaštitio? Kad je koga zaštitio? Daj, nađite mi toga.
Hvala vam, gospođo. Potresli ste nas ovde. Ja sam jedva zadržao suze. Ova gospođa se zaplakala, vi ste se zaplakali. Rekao bi po mom nekom, ajde, psihološkom znanju da ste vi doživjeli nešto slično i išli ste malo prvo okolo, pa vidi se da ste vi imali izgleda slično iskustvo i da ste jako ogorčeni. 60 godina, vi ste stariji od mene 10 godina i verovatno znate da ste se povratili od toga svega, ali da vas boli dan danas ta rana koja nikad ne zarasta, jer žensko dete kad se obeščasti protiv njeno volje, nema ništa gore za ženski rod. To da zaključimo. Možda je ovo jako loše što ću ju reći. Bolje da je umrla nego što je ostala živa, da ceo život doživljava isto i isto. Znači, morat će društvo, vi, mi, svi zajedno da učinite da se ona vrati u kolosek i da živi za ono za što se živi. Za ljubav, za razumevanje, za lepe stvari, za dobre stvari, za porodicu. Danas, sutra i da se bori, da zaboravi monstruma i da kaže to je jedan loš čovek u mom životu. I hvala Bogu da je nije ubo nožem, da je nije zadavio, da je nije polomio ili nešto drugo. Kažem, od mnogo zla jedno je doživjela i neka ostane na tome. Trudit ćete se zaista da uradite sve. Mi smo tu da vam pomognemo i na ovaj i na bilo kakav drugi način. Vidjet ćemo i utiske ovih dana. Mene interesuje, da li su oni davali izjavu pred policijom u svojstvu građana ili osumnjičenik ili u prisustvu svojih roditelja? Davali su izjavu, znači ja sam utorak dala, oni su tek u petak. Tek u petak. To je 24. Ponovi režija. I nakon te izjave ništa se nije desilo, nešto posebno? Ne. Ne? Ne. Ali oni idu i dalje u tu školu? Da. Ovaj jedan što ide s njom u razred, ova dvojica ne idu, ne znam šta rade. Oni se motaju tu po školi, dolaze s njim. Bleje. Bleje, tako kako bi klinci rekli. Da. Ništa, mi se vidimo sutra opet kod mene u studiju. Nastavljamo da raspravljamo o ovome, jer ovo je potrebno da se priča ne jedna, dve emisije, nego 100 godina. Da ponavljamo jedno te isto. Da niko nikome ne može da povredi dete mimo njegove volje. Da za to treba da bude sankcionisan i kažnjen. Pošto su u pitanju maloletnici, ne možemo da primenjujemo zakon divljeg zapada, da ih pobijamo i ubijamo i radimo razne stvari iz 16. veka, kad je, ajde da kažem, iz srednjeg veka inkvizicija bila na snazi. Trudit ćemo se da pravnim načinom i ovim javnim istupanjem upozorimo ljude, ukažemo na greške, nađemo fele gde su napravljene da do ovoga dođe. Ja vas sada pozdravljam, laku noć i do gledanja. Sutra se vidimo opet na istom mestu. Laku noć, veliki pozdrav. Laku noć. Bajke iz podzemlja.